Ekipa Showbiz magazina danas se nalazi u stanu jedne naše poznate pevačice i rekla bih da ona ima jedan od najboljih vokala ne u Srbiji, ne u Crnoj Gori, nego u čitavom regionu, pa boga mi možda i na Balkanu, Sneža Kopunović. Sneža, dobrodošli mi u tvoj stan. Dobrodošli vi kod mene i hvala na ovako lepoj najavi. Pa dobro, to nije samo moje mišljenje, mislim, mnogi komentari vezano za tvoje pevanje su takvi. A dobro, lepo je to čuti. Hvala. Nemoj da si skromna. Skromnost mi je vrlina. Reci mi, evo vidim, ti si, više nema novogodišnje dekoracije, bila si vredna i sve si sklonila. Sve smo sklonili, deca su vredno kitila jelku i jedva su me pustili da sve to pokupim. Bila je ono, mama, neka je još, ja kažem, deco, nova godina je prošla, dosta više. Znaš, kod mene, dok sam ja bila mala, mama je do Svetog Save nekako to čuvala. Uspela je do tada da izdrži, ali evo čim sam malo odrasla, ja to već posle Srpske nove godine sklanjam. Pretpostavljam da si ti to uradila. Ma da, mene pre nije mrzalo da kitim jelku sa decom, sada već to prepuštam njima. Nekako, velika sam ja više za to. Reci mi, kako se tri muškarca, tri dječaka snalaze uopšte sa svim tim ukrasima i rekla bih tim delom, devojčice obično više uživaju? To je isto kao kad bi neko rekao od njih, mama ili moj muž, pusti me u kuhinju da spremim nešto. Ne, nikako. Pošto posle toga je totalni haos. Isto je tako i sa jelkom i sa svime ostalim. Znači, kad hoće oni nešto da urade, znači stvarno posle toga ono, neće da sklanjaju sve, ja moram da sklanjam za njima. Eto. Tipično muški. Ma da. Šarena karta za snove, za duše jedini most, i zato ne daj da ode, iako pokuša to, ako se ratovi vode, al nema ljubavi sto. Samo jednom žena voli, za drugu ljubav treba srca dva. Ja mogu slagati druge, reci mi, Snežo, ti posle veoma uspešnog CD-a sa veoma dobrim pesmama spremila si još jednu pesmu. To je za jedan festival koji nas čeka uskoro, ali tako? Jeste, spremila sam jednu pesmu, mada ja nekako ne želim da žurim još uvek. CD sam izdala, ima već godinu dana i ne želim da žurim sa sledećim CD-om. Prosto ovaj CD stvarno nije što je moj, ali ima ovako zaista mnogo dobrih pesama i nisam uspjela sve da izreklamiram, čuvam ih, pa ću onako na tenane jednu po jednu da puštam. Biće tu još spotova, ali sam spremila jednu pesmu za festival, za Pinkov festival koji bi trebalo da se održi u aprilu. To je onako jedna, ne znam, nije baš onako tipična balada. Pesma se zove Odlaziš i onako je mnogo, baš je stvarno, tekst je mnogo dobar. Pesma je Miše Mijatovića, a specijalni gost je u toj pesmi Bora Dugić, naš veliki prijatelj. Pesma je prelepa i jedva čekam da je čujem gledoci i slušalci. Dobro, dakle, čekamo taj Pinkov festival i nadamo se da će se uskoro održati i da ćemo moći da uživamo u toj dobroj pesmi. Sa posljednjeg CD-a izdvojila se pesma Samo jednom žena voli. Da li žena zaista samo jednom voli? Eto, me svi pitaju i mnogi se ne slažu sa mnom, kao nije tačno da samo jednom voli, pa voli više puta. Pa dobro, ja kažem, pesma je stvarno pisana za mene i u mom slučaju je upravo tako, samo jednom. Ja samo jednom sam u životu volela i volim i to. I volećeš. I voleću, to je to. Dobro, šalu na stranu, reci mi, ti radiš, nastupaš sa svojim suprugom koji je harmonikaš. Jeste. I takođe i vaše dete svira, je li tako? Naša deca sviraju. Moj suprug ima sina iz prvog braka koji se zove Aleks, ima 22 godine, on je trenutno na muzičkoj akademiji i svira sa nama u orkestru. Imamo sina Dimitrija koji nas upravo gleda, nećemo ga snimati, ne voli baš nešto da se snima. Morat će da se navikne. Morat će. Svira violinu i peva bolje od mame. Pa da li je to moguće, Snežo? Jeste, ali ne voli nešto baš da peva. Više voli, kaže, da svira. Da nam bar nešto otpeva. Jako dobro imitira, to je na mamu isto. To je nasledio na tebe. A ovaj najmlađi Mihajlo ima 5 godina i on
on ne voli da sluša mamu kad peva. Znači, ja kad kući vežbam, on počne da plače. I ja moram da prekinem i sad čekam da ga tata izvede napolje u šetnju, pa da onda ja krenem da vežbam, inače ništa od toga. Da li si saznala zbog čega ga to nervira? Ali sam ga uhvatila par puta da onako pevuši neku pesmu i čujem da je jako muzikalan. Pa eto, možda on bude pevač. Kad se ne zna, eto, cijela porodica u muzici, to može lepo zaista da bude. Jest, i da na kraju sve ispadne kako treba da bude jedan veliki porodični orkestar. Jest, i baš nam je zanimljivo ako u kući stalno je veselo i ja mislim da komšiluk stvarno ludi ovdje od nas. Izvinjam se komšiluku. Pored odličnih vokalnih sposobnosti, Snežana Kopunović posjeduje i veliki dar za imitacije, pa tako nijedno okupljanje sa društvom ne može proći bez nekog zanimljivog imitiranja. Pa ja, onako, kad su te imitacije u pitanju, onako malo sam stidljiva, pa ne volim baš pred svima da imitiram. I odlučim se na to kad je baš neko onako meni drag, blizak, pa onda eto, opustim se. To često radim pred Lepom Lukić, mojom koleginicom i drugaricom, i ona svaki put kad se vidimo, jesi spremila na ovu imitaciju, jesi spremila? I onda ja krenem da imitiram jednu, drugu, treću, četvrtu koleginicu, kolegu, i to je ono bukvalno padanje u nesve, znači od smeha. I onda mi je rekla da će čak i da me prijavi negde da imitiram nju. A desilo se da sam je imitirala na njenom koncertu solističkom, gde sam bila gošćen tu i otpevala nešto, nešto od njenih pesama i čak svoju, ovu Samo jednom žena voli, i na kraju je bilo: za kraj ćeš mene da imitiraš. Gde sam joj rekla: ne, ne dolazi u obzir. Međutim, naterala me i ovako, baš su se svi oduševili. Da, to prošlo sve kako treba. Jest. Daj mi da vidimo tu imitaciju Lepe Lukić. Bar malo. Ja sam nju tu imitirala kako je, kad je bila u Velikom bratu, ona je imala zadatak da imitira Jelenu Karleušu. I kako je ona to uradila? Ja više nikada neću da spavam, jer kada spavam ja gluposti sanjam, i krvna slika mi je lošija, i zato živela insomnija. Hajde dođi mi noća su tri, insomnija, ja više ne spavam ni... Ja... I tako dalje. Zato se bojim da mogu te izgubiti. Samo jednom žena voli, za drugu ljubav treba srca dva. Ja mogu slagati druge, al kako da sebe slažem ja? Samo jednom duša krene. Pohvale za ovu pevačicu i orkestar njenog supruga Bobana Kopunovića stižu sa svih strana. A ona nam je ispričala i jednu anegdotu vezanu za njihove nastupe. Naš orkestar, onako, pod imenom Bobana Kopunovića, mog supruga, je veliki orkestar od 12 ljudi. Jednom sam imala priliku da pročitam negde na internetu da naš orkestar, neko je hteo da ga angažuje, a onda je neko prokomentarisao: jesu zaista najbolji, ali sviraju samo poznatim ljudima. Ali to je stvarno istina, nas angažuju poznati lekari, poznati glumci i čak i muzičari, tako da uvijek smo u tom nekom društvu. Angažuju nas oni koji znaju kako mi sviramo i šta ja pevam i kako pevam. Ali to ne znači da ne mogu ostali da vas angažuju? Pa naravno da ne znači, nego se mi ne reklamiramo toliko. Naprimjer, ima jako malo snimaka mojih i mojih inače i sa orkestrom uživo. Pa možda je to zato. Dobro. Kako kažu, najbolja je reklama kada ljudi preporučuju. Tako je. Nema bolje reklame nego od onoga kad je čovjek zadovoljan i da prosto preporuči nešto što je odlično. Znaš, reci mi, kakvi su tvoji planovi za dalje što se tiče nekog odmora, ako ćeš lići negde? Ja sam zimsko dete, evo za par dana će mi rođendan, ali zimu ne podnosim stvarno i nekako volim da sam najviše kući tu sa svojom porodicom i jedva čekam leto. I kad dođe leto, pravac Grčka, idemo svi malo da se odmorimo, da
što kažu, napunimo baterije za možda sledeći neki album. Pa da, možeš i do nas, do Herceg Novog, malo da se družimo. I te kako, jel me pozivate, da te pozivaže, kako dolazi, da ne? Dolazi. Ja bih čak volela i da me pozovu tamo za neki ovako mini koncert, što da ne, eto. Da li osjećaš telo kad ti čežnjom pokriva? Da li čuješ me ime kad ti doziva? Želim svima da poručim da gledaju televiziju Boka, najbolju televiziju.